Idemo, ma. De. Idemo da slikamo, ajde. Što smo lepi! Idemo? Samo kreni tako. Stići će. Kako se izvodi, Elica? Kako se izvodi? Koliko su im lepe zgrade ovdje, sad baš gledam, prolazimo kroz ove zgrade, sve u staklu, sve puno biljaka, i unutra i napolju terasa. Vidi ovo kako izgleda. Ispred zgrade park i odmah gleda ovako na luku. Sam snor kako izgleda. Ćemo neki kapić. Nije vidi ovakve zgrade, baš nije. Sve su onako moderne. Skrenite levo. Sve su onako moderne i... Ovo su ove ptice što nas bude non stop. I još se ne boje. Ono je neka čudna ptica. Gde si ptica? Ptica? Ne vole nas. Cajko. Zašto to radiš? Ne. Nećeš... Tu staviš to. Tako šutneš, ti se ga izgledaš. Evo, zapijaš kroz telefon i... Neću, ostavim je tu. Dobro. Ne možda da dohvatiš. Ja, beli pantalon. Ti moraš svaki dan nešto odvratno da jedeš. Kad ti šutim ja jedno, bit će tebi. Ja bo jednog mesta za... Baš, baš, chill, odmor, relax. Znači vidite bukvalno ceo grad, ali ste jako daleko od svega. Apsolutno nema nigde nikog, rijetko ko dolazi ovde, tako da iskoristite priliku ako ste u prolazu. Ponesite neku kafu, nešto i relax. Sad smo krenuli u vožnom prodici, ja se nadam da ćemo stići, ovaj, pola pet kreće. Na svakih sat vremena, znači pola 1, pola 2, pola 3, pola 4, pola 5. U pola 5 i poslednji, da. Ja se nadam da ćemo mi stići. Ako ne, prebacit ćemo to za sutra, ali imamo evo sad još 10 minuta i umjesto da žurim, ja se snimam. 15, ok, 15. Wow! Marija, ko je danas zadužen za tvoj outfit? Brzina. Potrebno je da budemo brzi i da bude toplo. Obzirom da ćemo biti na reci. Ali sad meni je mnogo toplo. I ubit će mi bicikli. Uprilično mi je toplo ovim pantalonom, ali su deblje, više su za jesen, ali dobro. Inače, ljudi moji ovde su svi na biciklovima. Znači, konstantno se voze bicikli. To mi se sviđa. Ili ovi trotineti. Ipak smo stigli. Pre nego što krenemo u evo ove brodiće, idemo prvo da uzemo fiku, idemo, znači, švedska fika, da vidimo šta je to. Majće da nam kupi. Ti ne znaš koje su škakli. Ne znam. I nije bilo je slovo, da su mi špitali, da su mi jedan, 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 cash free, znači mora se platiti karticom. I evo sad ćemo da vidimo šta je to fika. Gledaj kako se uživa. Pa kako. Dobro, jedan od ovih ovaj brodića je naš. E sad, sad ćemo da vidimo šta je to fika. Znači već je to problem sa karticom. Sajko i karticom.
Ja ne znam zašto, ali stalno imam taj problem s karticama, nešto, uvijek mi se nešto desi. Ne, ne, ima, ne, ima, ne, ne, ima. Hoćeš mleko ili... Ne, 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 ništa, ništa. No, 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 thanks. E, i jako lepa i interesantna stvar ovdje u Švedskoj. Uvijek će vas pitati da li hoćete fiskalni račun, oni će vam svakako to otkucati, ali da li hoćete fizički da dobijete račun, ako nećete, onda njihova kasa ne izbacuje račun. Dakle, ekološki, ispravno i podržavam, baš super stvar. Dok smo zatopani računima. E, ajde sad uđemo u brod. Fika je inače to. Da. Kafa i ovaj njihov... Te, kako ćemo to nazvati? Pužić? Ajde sa cimetom. Kako se ćemo bre? Ajde, ajde. Gde? Nađi voucher. Da, mora da nađem voucher, okej. Okay. Svi ovi ljudi idu sa nama, jeee. Šta kažeš me? Lep? Da, posjeća nama i trdelnik. A, trdelnik. Jaku. Samo da sednemo, a meni je ovo vruć, tako ćeš morati. Sad ću ja to dusim, daj. Jer ja ne mogu. Vrelo. Ne, otvorit će ti. Pusti, pusti. Ajde. I, uzeli smo sad ove rolnice sa cimetom. I ovo zajedno dođe fika, ali tako? Da, to je ukupno bilo 50. 50 eura, mislim. Ajde, oko 5 eura. 50, ja mislim da je 50 okolo. Morate platiti karticu i ukus je baš dobar, potiče na ovaj trdelik, znači ono... Na oče kolač. Znači, probaj. Da, trdelik. Ja ovdje... Mnogo volim trdelik. Fika. Dobro, fika, kafu, si probao? Nisi, brela. Ja sam. A dobro? Ja sam se opet da. To je... Nije espresso. Nije. Paul, we will take you on a tour here around the canals of Malmo and out into the harbor as well. We're gonna pass quite a few of these bridges. You might have to mind your heads and remember to always sit down and keep your hands on the inside of the boat. And if you want a tour in English, please raise your hand so I know where you're at. In the back, perfect, thank you very much. Have you had your little sack? Say hello, son. Mind your head, guys. Ah, koliko je ovdje vožnja. Namka na hamku. Cool. Namre kojeva turn, som en ytterna. Hi. Ako nećete se voziti ovako brodićem kao mi, možda možete se provoziti restoranom. Ovo je bukvalno restoran. Znači imate hranu, piće, muziku, sve. Haos. Restoran koji se kreće. Hit. Je najniži ovdje i ovdje baš moramo da čuvamo glave, kaže, najniži od svih mostova, ali ne kačimo. Ha, malo fali. Bitno da si ti spustila glavu, da, Maki? Za svaki slučaj, a, za svaki slučaj. Sen här uppe till höger har vi nya Malmö latinskola, trots namnet är Malmös äldsta skola. Kakvi su to minđuše, jeli? Znači, Maja čim sedne u neki brodić, čim krenemo, njoj se odmah spava. Znači, ona kao da je, ono, bukvalno rođena na brodu. Znači, kaže, što kaže, ona prirodno stanište. Evo, znači, oči na pola kopi ne može da gleda. Tako, uvek je tako bilo, uvek. Džabe, ni kafa ne pomaže fika. Tamo da tremeš malo. Pa ovo je bila i više nego zanimljiva tura. E, bila je sjajna, toliko je nekako opuštena bila ova tura. E, jako se tiho čuje ovaj motor i onako baš je bilo uživanje. Baš. Poletalo vreme. A, to, sad vremena na brzinu. Oče spasno. E, idemo sad malo po gradu pa onda idemo u
escape room. E da, odmah ovde gde je, sad ću vam pokazati, odmah ovde gde je ovaj sightseeing boat. Central station. Ovo je central station. I evo, baš ovo sada što vidite, ovo Malmo Airport je ovaj autobus koji vozi do aerodroma. Mi smo sa njima inače došli. On košta 20 €, a Uber je 40-50 €. 20 € za nas dvoje. Da, 20 € za nas dvoje smo platili. A nisam? Da, da, ja sam, jer sam to već pričao u vlogu. Jesi. Evo, to je taj. I pretpostavljam da ćemo mi kad se budemo vraćali, pošto imamo kasni let ovde u Central Station, ostaviti kofere i onda ćemo tako lutiti po gradu duveče. I imate i ovo da se vozimo. Da, pedaline, ali... Ja ne znam koliko tu možemo. Ne znam. Ja ne bih, zato što bi ti verovatno zaspali, onda bi ja morao samo da verglam, tako da ništa. Sam rekao da, ovaj, da svi voze bicikle, to sam stvarno mislio, znači svuda ovako okolo su vam bicikli naređeni, svuda, svuda, gde je, jeste mjesto za parkiranje, negde nije, nebitno, skroz, ali svuda. Vidite, ovaj dečko nosi ovu kragnu što sam vam pričao. Da, i svi voze ove trotinete, svuda ćete ih vidjeti po gradu, popacene onda uveče ovi idu i skupljaju. Što se tiče sporazumevanja, ljudi ovde, ne da nećete imati problema, toliko dobro izgovaraju engleski, znači toliko imaju dobar izgovor, svi. I svi znaju engleski jezik. Znači mi do sada nismo imali apsolutno ni jedan problem sa sporazumevanjem ovde, naprotiv, toliko prija neko njihov engleski, toliko je tačan i tečan, onako baš lepo. Lepo klizi. Generalno imate sve ovde, jedino što kažem, što se zatvara baš ranije, evo ovaj sad radi do 8. Krenuli smo u escape room i ovaj, stigli smo, u stvari navigacija kaže da smo stigli, međutim mi ne možemo da nađemo. Mislim da je to fora, da u stvari treba da pronađeš escape room. Kao, tražiš tragove, Maja. Lijepo, jasno. Če piše da smo stigli. Da nismo oni zgradi da ste oni nazivni. Evo ga, Radisson Blue, tako piše. Radisson Blue i tu pored je trebalo da je, da. Nije ovo. Već imamo neki znak da nije ovo. Sve s druge strane. Ne. Ne. Mesto. Konačno smo našli, evo nas ovde. A mi smo nosi navigacija vodila baš preko puta i to tamo, ne znam sam. Da, nosi navigacija vodila tamo, možda mi to neka fora. Znaš kao za escape room, da te malo cimaju. Pa ko zna, možda. Okay, ovo treperi. Welcome to the Baker Street by Charlotte. The door will open at the very exact minute your time slot begins. Make sure you are prepared and ready when the door opens. The time slot is precise. If you're late, much like catching a train, you will not be admitted. Mi nismo zakazali termin, šta sad radim? Mi smo gledali. A šta smo mi u stvari mislili? Mi smo mislili da ti sad dođeš, i kao tebe odmah pustim unutra i to samo mislila. Tebe čeka. Ja nisam mislila, to je pod broj 1. Pod broj 2 u principu mislila sam da je fazno tipa na sat vremena. I onda kao... Mora se zakaži termin. Posledno je tu svašta oni nešto moraju da postave, znaš, da brate svakog, da. Nešto, da. Što ćemo sad vremena? Sad ništa. Lepo mi možemo da idemo da spavamo. Sad imamo slobodno vreme, free time. Sutra ćemo vidjeti. Pošto Sajko hoće da ide u neki spa, a ja ću to imati šta ću da radim za to vreme jer ja ne spavim u saunu. A kamo li da se kupim u hladnoj vodi, tako da ništa od toga za mene. Tako da ćemo vidjeti šta ću ja da radim za to vreme dok se Sajko... Naći ćemo ti nešto zanimljivo. Pa da, ali kamo li mi nešto. I nemam pojma, stvarno ja sam sad idemo okolo da šitam, principom mi do centra nismo ni došli jer smo se vodali okolo na okolo. Idemo sad. Da, idemo po centru i da vidimo šta tu možda neki radi, neki šopi. Sad, mislim da sad ono daleko nam je u centru.
je ovdje jako čudno, to je da sve nekako čudno radi do 6, 7. Tako da očekujte da ako dođete kasno uveče, apsolutno ništa neće da radi, kao što i nas sačekalo. Evo, mislim, marketi im rade duže, to jest, do 11 ili do 10. Ali, na primjer, evo sad se to ima zatvara u 7, onda Zara se zatvara u 6. Tako da znate, vidite. Hit visim farberici, ljudi. To kao shopping poral, da. Pa jest, sigurno. To je mjesto kiša broja. Aha, ovo je cool. Sviđa mi se. Kažem, nismo našli dva. Tako da se sad sajko vozi. S mojom torbom. S mojom torbom. Dakle, instalirate Lime aplikaciju, unesete broj kartice i nađete ovo čudo i vozite. Sa ovaj nema kočnice, pa ja baš stvarno ne bi da se zezam. Sad još da padnem bez veze. Tako da, sutra ćemo se voziti sa tim čudom, a sad odoh jer smo stigli u hotel. Vozi Maja, bre. Mnogo ti je smešan taj biciklima. S tim malim točkovima, ali idu, vidiš, idu brzo. Ja sam baš mislio da će sporo ići ovaj zbog malih točkova, ali... Idu, idu. Sad idem u spa. Vidite ove kućice što su cool. Na kanalu kao. Ovo je skroz van grada, ali vidite ljudi koliko je ljudi ovdje. Znači, mi smo se pitali gde su svi oni ljudi iz centra. Mislim, zašto u centra nema ljudi evo gde su. Oni su uglavnom ovako u prirodi. Prošli smo tamo te deo, ovaj, nisam, možda sam i snimio, ovaj, svi sede ovaj na ovoj poljani, na ono raširili ćebe i onako, kuliraju. Ja sam još uvijek oduševljen koliko ljudi ovdje vozi bicikle. Znači, oduševljen sam. Bravo. Svaka čast. Plaža, bukvalno. Gde ljudi jednostavno dolaze na plažu. Tamo je ona zgrada pred koje smo malo prije prošli. A sada ćemo da imamo da ono tamo dijela, tamo bi trebalo da bude sauna gdje će Sajko da ide. Ja ne smem. Tako da, eto, lijepo, beli pesak, boga mi. Inače, ne znam da li vidite, ali Sajko pokušava da veže bicikl i to radi već posljednjih 15 minuta. Da. I vrti se i okreće se i ja čekam ovdje. Bukvalno sam se skuvala. Mi smo mislili da će da bude zima. Mislim, hladno. Ali danas je ovdje poprilično vruć. U principu ja sam kao ove žene u burkama. Tamo se dešava neki festival. To ćemo posle obići, ali vidite, ljudi se ono lagano sunčaju. Sve cool. Stigli smo, ljudi, ovo je mjesto koje tražimo. Ribersborg, Skalbad, Hus. Oprostite na izgovoru, znam da je užasan. Ali to je taj spa. Ovaj, u koji mi idemo. Ovo je popularan splud gdje se svi slikaju. Vidjet ćemo da ćemo mi uspjeti nešto slikamo zato što je jako puno ljudi ovdje. Kao i svuda ovdje. Ljudi, ja sam ušao u ovaj spa, ovo je muški deo, postoje ženski deo, sve je odvojeno. I ovo je muški deo gdje se ja sada nalazim, ne mogu da vam snimam što stvarno. Ovaj, znači, niste u obavezi da budete goli, ali većina ljudi jeste gola, pa ako vam je to neprijatno, onda možda bolje da ne dolazite. Muški i ženski deo su odvojeni, ovo je muški deo. Ovo je ulaz u vodu, sam mogu da snimim gdje god nema ljudi, ali to je teško.
Znači ovo je ulaz u vodu, prvo se ide u saunu, onda se silazi ovdje u vodu. Ja sam malo presišao u vodu. Trenutno na ovom ulazu u vodu nema nikog, tako da ovaj... Voda je hladna. Za moj ukus ima 20 stepeni, kažu da nikad neće biti toplija, tako da... ne. Super su nam poslužili ovi naši biciklovi. Od kod centra, ovaj... Ima jedno jako lepo mesto za fotkanje, evo ovo ovde, baš je dobro. Ovaj, čekamo da se gospoda odande pomere. Mislim, može kao odavde da se slika. Recimo ovako, ali nije to to. Tako da ćemo sačekati se pomere da možemo da uhvatimo lepo krug i ovaj, to je to. Valjda će se pomeriti. E da, došlo vreme da se pozdravimo sa Švedskom. Samo ću još jednom da proletim da vam pokažem ovaj smeštaj, zato što je hotel jako interesantan. Kao što sam već rekao, teški hipsteraj. Evo ovako kupatilo. Je tu. Lepo. Ovo je neki deo kao... Tu smo stavljali kofer, znači ovdje jedan kofer. Ovdje ovako. Evo ovdje je bio veliki kofer, ovdje smo držali stvari. Ovo su one što sam vam pričao. Šlemovi koji se otvaraju. Kacige, kako god, pripadu. Ovo se naduva kao airbag. Čuva vam vrat, znači vratni deo i glavu celu. Znači bukvalno kao buf, udjeno se naduva. Evo kako se nosi. Na ovaj proizvod su oni jako ponosni. Tu je krevet. Znači odmah iza. Daska za peglanje, pegla, sve je tu. Sve je od drveta. Ovo je kao dupleks. E sad, vidite ovdje ima mjesta za treću osobu. E sad gore. Tu imate skate, kacigu. Napolje su dve bicikle, to ste vidjeli. Ovdje su dodatne stolice. Ovo je... Ovo sam vam pokazao, ležaljka koja se tu zakači i tamo, znači evo tu, i onda ovako kroz cijelu sobu vam ide ljuljaška, što je super. Maja ne ide uz ovu sobu, što se upišiš, a? Da, čekaj. Da piše neki tips. Čekaj, nalazim skladu. Okej, ovaj deo kao kuhinja, trpezarija. Prilike tako, spremili smo da bacimo smeće. Kao i uvek, trudimo se da sobu ostavimo u što boljem stanju. Naravno, nećemo sad da peglamo i sve to i posteljinu i zatežemo, ali bar da pokupimo naše smeće, da se izravnaju kreveti. Uvek nam neko bez veze da ostavimo sve to tako razbacano, sve to malo da se dovede u red. Ipak žene koje dolaze čiste, bit će im lakše. I to je to. Ne znam da možete da vidite, ali ovdje su odmah, evo ih, tereni za skate, za vožnju skate-a. To je u principu to. Da vidimo šta Maja piše. Amazing time here in Malmo. You should go too. Inače, ova knjiga ovdje nije zamišljena kao knjiga utisaka, nego tips and tricks. Kao da mi ostavimo sljedećim gostima, gde, šta, kako. Znači neka ideja u vezi, da li ima veze sa gradom, hotelom, prevozom, šta god. Šta god da smo mi provalili što može da bude korisno, tu se zapiše. I mislim da je to sjajna ideja, bolje od onog, jao, kako nam je bilo lepo u vašem hotelu i potpis. Ovo je znatno korisnije. I još jednom, hotel se zove Oh Boy i mi ga stvarno preporučujemo. Ako hoćete da probate nešto skroz drugačije, obzirom da ovaj hotel uopšte nema recepciju, da ne postoji ključ, nego se otvara na šifru koju ćete dobiti, da check-in se radi tako što se ukuca šifra prvi put i kada vam se otvara vrata, to je check-in, check-out kada zatvorite vrata i više ih ne dirate, posle 11, sada je 11.15, malo kasnimo, ali još uvijek nema žene koja je čisti, tako da je osnovno da se Maja upiše u knjigu i idemo. Imamo ceo dan još ovde. Uveč imamo let, znači nekdo oko pola 12 smo u Srbiji, tako da imamo ceo dan. Vidjet ćemo gdje ćemo ostaviti kofer, pošto je kofer ovaj velik. Ako može da stane, mi ćemo ga ostaviti u Central Station, centralna stanica. Ovaj, tamo ima oni kao ormarići sa šifrom, tako da mislim da ćemo ih tamo ostaviti. Ako ne, ide sa nama ceo dan i to je to. Ajde, idemo polako.
Ćao! Platili smo čuvanje kofera 7 evra ovdje na stanici. 24 sata možete da ga ostavite. Najveći kofer košta 70, oni koštaju 50. Isto 24 sata, tako da odlična opcija. Blizu vam je ovaj stanica za autobus koji vozi do aerodroma. Tako da sad treba spakujemo stala koji u ovaj kofer, kao što vidite, lagano staje. I još jedna stvar, mi smo htjeli, to je sljedeći stala koji budemo kupovali, bit će veći. Znači bit će mnogo više od ovog i zato lagano staje ovdje kofer ovaj. I one će isto, znači otprilike toliko, čak može i ovako. Tako da zato smo uzeli još jedan razlog zašto smo uzeli najveći kofer. Dobro se drži. I danas, da kažem da sam ga danas kilometrima vukao za sobom. Kilometra sam ga vukao po Rafovi Halberni i tačkovi se dobro drži. To moram ovaj da pobedim. Molim te da ubuci čipu, hvala. Ako može malo privatnosti za čipu samo. Central stationa, centralne stanice, ne znam kako to da kažem. Svratili smo ovdje na još jednu fiku, sad je 15 do 5. Fiži kako. Thank you. Thank you. Ok, sad smo kompletni, sad može fika. Svratili smo na još jednu fiku, znači imamo još 15 minuta. Imamo i srce. Ovo je to zatvaranje ovoga. Ovo je Maja nešto zamislila zato što je puno cimeta, nešto se mnogo jede cimet, tako da... Inače, fika kod njih je tradicija ispijanja kafe i obavezno se nešto gricka, kao što je, na primjer, ovo ovdje što je na stolu. I to kod njih zna da traje. Satima, znači, onako baš. Evo sad mi je baš devojka rekla kao, mi zatvaramo kao za 15 minuta, nemate vremena sedeti. Imamo mi, samo ti nama, daj ovo. Mi moramo. Ovdje odmah u ovoj zgradi, ovako se prođe, tu nam se nalaze koferi. Tu nam čuvaju kofere, tako da samo ćemo ih uzeti i ovako izađemo i tu odmah staje u centru autobus za aerodrom. Tako da, došlo vrijeme se polako pozdravljamo sa Švedskom. E, da, da ispričam jednu interesantnu priču koju su nam u stvari ispričali pratioci na Instagramu. Kažu da se za ljude koji žive ovdje, u ovom mjestu, kaže da oni nisu Šveđani, nego su Danci. Zato što je Danska jako blizu i njihov izgovor švedskog jezika je jako čudan, mešanina nemačkog, danskog, svega i svačega. I kažu da ih jako malo ostali ljudi iz, to jest ljudi iz drugih dijelova Švedske razumeli. Tako da njima to uopšte ne smeta. Oni su neko vrijeme i bili i pripadali Danskoj, tako da uopšte im to ne smeta, ali eto, interesantno je da baš ovdje smo došli prvi put, naš prvi susret sa Danskom, sa Švedskom i nama je ovo Švedske. Sad ništa jedino da dođemo u neki drugi grad. Kako je ovo dobro? Znači, ovo je najljepši do sada koji smo... Sinoć smo jeli jedan, ali... Ovo je najljepši i jako posljedno trdelnik, znači evo, sad imam ono. Ludilo. Moram ludilo bar jednom video da kažem. Pika. Sjeli smo ovdje da se ljuljamo, jer imamo kao slabodno vrijeme. Koliko imamo 20 minuta? A ne, stvarno bi trebali da požurimo. Kako ćemo se zaustaviti, my baby? Isto kako smo se zaustavili. Koči. Čekaj. Sad ću vam pokažem gdje smo se ljuljali. Ajde. Ajde vam po kofere, bre, treba njemu kući. Odmah ispred ove pekare imate ljuljače. Samo što vam kofere. Da. Znači, sve stižemo na vrijeme. E, i to bez nikakve jurnjave, vidi ti to. Strašno. Sad kad kasnije avion. Što je Maja rekla, ovo je malo pre, na nivou Žika Pavlović. Radi taj net. Radi. Istigli smo na aerodrom. Tačno je vreme, sve je tačno. 7.15, imamo neki sat vremena. Suma sumarum,
Nama je ovo bilo jako interesantno iskustvo i generalno od samog sletanja nam se jako svidjelo. I sve je bilo super, sve je bilo sjajno. Da, baš nismo imali nikakve problema, šetali smo se. No, stop smo šetali, svašta smo nešto vidjeli, svašta smo obišli. Jako puno vaših pitanja smo dobili, na neka smo odgovorili ovdje tokom videa. Ako nešto nismo, slobodno pitajte, dobro, odgovorit ćemo i ništa, to je to. Ne znam da ćemo raditi vodič, mislim da nećemo. Malmea, pa nećemo raditi vodič, mislim ovdje ste mogli da vidjeti sve što smo mi obišli, pisat ćemo vam apsolutno, u stvari pisalo vam je ispod svakog dela gdje smo, tako da nema tu ništa posebno drugo da se vidi, osim što jednostavno možete šetati da nađete neke druge kutke za slikanje. To je jedno drugo pitanje najčešće bilo, zašto nismo išli u Kopenhagen, zato što Kopenhagen je za jedan dan i bilo bi bez veze sad odemo samo da se kaže da smo bili u Danskoj. Da. Znači, znate da to ne radimo, tako da definitivno se vraćamo u Dansku, možda čak i ove jeseni. Tako da u principu to vam je to što se tiče Malmea, dođete u Švedsku, nam je bilo super. Naravno, pitat ćete nas za budžet, zavisi koliko inače trošite. Ako možete bukvalno da kupite hranu u marketu i da je spremate u apartmanu, onda neće vam trebati para koliko da idete na doručak, ručak večer. Ako imate doručak u hotelu, opet nećete isto trošiti. Znači, uglavnom, cijene nisu nešto što bi trebalo ovdje da vas brine. Pa znači, nije najskuplja od ovih zemalja. Da, otprilike je to najde manje više kao Talin, ali u principu kažu da nije kao da. Norveška i ne znam ja, ostale malo severnije zemlje, onda UK naravno. Da. Tako da, 5 stvari koje morate da vide ovdje. Šta morate da radite, evo za kraj, 5 stvari. 5 stvari. Morate da se vozite brodićem definitivno okolo. Znači, to je baš interesantno. Druga stvar je onaj muzej. Iako ima tu onaj deo gdje su životinje, meni se to ne dopada, ali sve ostalo je jako, jako interesantno. Naučite o istoriji, to je baš, baš dobro. Broj 3, odvratan muzej ili onaj muzej odvratnih ukusa koji smo posjetili. Definitivno nesvakidašnje iskustvo i to morate da vidite. Četvrta stvar bi mogla bude fika. Definitivno, uživajte u švedskoj fiki, znači sedite, popite kafu, ali gledajte da vam to traje bar 2-3 sata kako ne, 15 minuta kao mi. Dobro, imali smo i mi normalno, samo da. Što sada smo žuljeli na aerodrom. Da, u posljednju ste vidjeli fiku, ona je bila baš ono u zubi. I peta stvar. Da, predajte. I peta stvar koju morate da radite, to je da odete u spa. Ovaj spa ostavit ću vam dole i linkove i sve, vidjeli ste kako se zove, obavezno, ako ste ljubitelji spa centara, ako volite saunu, ovdje nema ništa posebno, samo sauna, no, sjajno ako to volite i otprilike to je to pet top stvari koje morate raditi ovdje. Srećan put u Malmo, mi polako idemo. Tako, mi odnosno za Srbiju i vidimo se vrlo brzo na sljedećem. Hvala puno što ste gledali ovaj video. Ćao ljudi. Eno, Sajko se sprema da snimi kopr. I stigli smo do našeg auta. Došli su po nas na aerodrom, tako da smo sad stigli do auta i sad sedemo u auto i idemo kući. Dakle, mislim da je ovo kraj vloga. Dakle, još Sali da plati i da stignemo kući da spavamo.